Do sredine prošlog veka kamera je bila na stativu. Nije bilo pokretanja kamere zbog glomaznosti. Sa pojavom zvuka bilo je još teže pokretati kameru. Prva stanovišta su bila da je pokretanje kamere neprirodno, da ruši iluziju koja je do tada postojala. John Ford je rekao, zakucaj kameru i osloni se na montažu. Drugo, naprednije stanovište je bilo oslobođena kamera. Ona je najviše estetski unapredila film, odvojila ga je od pozorišta. Pokrenuta kamera je mogla kvalitetnije da prikaže neki prostor. Postoji kontrapunkt između nečega što stoji i nečega što se pokreće. Javlja se pozitivan kvalitet kod nečega što je pokrenuto. Pokrenuta kamera izražava iščekivanje, radost, napetost, polet. Kretanje kamere je dramsko događanje. Kretanje kamere je metafora, ali mora biti pripremljeno da bi se dao određeni smisao. Svako pokretanje kamere mora biti osmišljeno. Prethodni kadrovi treba da se pripreme. Kretanje kamere je prirodnije od zuma.